Hvala vama. Kao i u Hollywoodu i u Srbiji, mnoge poznate ličnosti spremne su da probaju sve za lepotu. A šta je to, otkrivamo vam u priči koja sledi. Opet ja sam polelo. Mnoge poznate dame, da bi ostale lepe i negovane, moraju dosta da vode računa jer njihov posao to iziskuje. Otkrivamo vam kako su neke od najpoznatijih i najlepših žena Srbije, poput Goce Tržan, Tijane Dapčević i Leontine Vukomanović, uspele da za kratko vreme pobede celulit i prve bore bez skalpela. Tijana Dapčević nam otkriva kako je njena koža počela da diše i blista. U pitanju je najnoviji tretman koji je nenormalno popularan sad u svetu, a odnedavno i kod nas, holivudski sjaj. Inače, to rade mnoge javne ličnosti u LA-u. To je u stvari mezoterapija sa vitaminima, sa mineralima. Koža postaje elastična, hidrira se brzom brzinom i ne treba vam make-up uopšte. Ovaj tretman je, što ja volim da kažem, keva. Kod doktorke medicinskih nauka Jane Bacilu dolaze sve ove dame, jer je ova uvek nasmejana Grkinja čini ono što drugi samo obećavaju. A otkriva nam koji je tretman Tijani Dapčević radila. To je najpoznatija terapija koja postoji na svetu. Zove se mezolift ili holigudski tretman. To je koktel koji se sastoji od 15 vitamina, 24 aminokiselina, 5 koenzima, jako puno hialuronske kiseline. Cilj je tretmana da podigne mesečni tonus, da da blistavo sjajno lice, da da svežinu, jedrinu i da da veliki sjaj. Namenjeno je svim osobama koje imaju tešku šminku, koje znači se bavlja javnim poslovima, naravno i ostalim ljudima, ali većinom, kažem, te osobe dolaze češće kod nas. To je najjači tretman za pojačanje, znači, teksture kože. Kod nje smo radili još jedan tretman, to je ono duboka mezoterapija ili hialuronski, znači, preparat. Mi smo ceo lice kompletno punili sa hialuronom, tako da se dolazi do podizanje mesečnog tonusa i koža izgleda izuzetno jaka i moćna i povećava se jako elasticitet kože. Zanimalo nas je na koliko Tijana odlazi na ovakve tretmane. Jednom nedeljno dolazim na te tretmane sa multivitaminima, sa mezoterapijom i sa... I što se lica tiče, inače mi je Jana mnogo pomogla i da skinem kile. A i ovde kad dođem nekako se rekonektujem kompletno. I došli smo